Pazite, to je godina 1968. godina. To je godina kada u svetu se pravi ona rock opera, musical, Kosa. To je vreme kada Doors izdaju svoj prvi album. Za godinu dana bit će onaj koncert na ostrvu White. Woodstock je u to doba. Beatlesi se raspadaju. Sva poštena inteligencija vaših godina bavi se rock kulturom i rock muzikom ili je okrenuta ka hippie pokretu. Otkud to da od svega toga vi se okrećate ka klasičnoj muzici? Zar je ljubav prema muzici ili zar je to što su roditelji u vama probudili, negovali sve te godine bila toliko jaka da se odvojite od generacije koja je bila okrenuta ka popularnoj i ka rock muzici i da proživite jedan život u muzici koja je sasvim drugačija, koja je dublja, drugačijih ritmova, drugačijih melodija, drugačijih harmonija? Da, pre svega rock kad se pojavio, a vi ste mlađa generacija, vi se to ne sećate. Kad se pojavio rok, to je svak sveta, to je šok bio za sve nas. Električne gitare, nije to prepostao, električne gitare i Beatlesi kada su krenuli, pa to do dana današnjeg, to su meni jedan od najsnažnijih doživljaja muzičkih je bio posebno Sgt. Pepper's, ta njihova ploča gde su oni eksperimentisali sa elektronskom muzikom i sve to, genijalno je bilo. I ne samo to, do tada svi smo bili lepo ošišani, išli kod berbera redovno, ispeglana odela, košulje, kravate, onda se pojavio džins, farmerice se pojavio. Pa to ova mlađa generacija ne može da zamisli uopšte kako smo mi bili ustogljeni i odjedno se oslobađa telo. Ja kažem, jedina revolucija u kojoj sam ja učestvovao i iznao se je na svojim plećima, to je bila seksualna revolucija, to se oslobodilo, to je krenuo nudizam, komune. To je deo moje ličnosti, apsolutno. Nisam se raspadom Beatles, jednostavno to meni, posle nije to bilo mnogo interesantno, jer sam se bavio klasičnom muzikom i avangardnom muzikom, u kojoj mnogo, mnogo interesantnije stvari su se dešavale, što se tiče muzike, zvuka, nego dalje u ovoj toj rock ili kako se sad zove. Jeste li imali potrebu da napravite ili da postanete deo rock grupe u to doba? Pa, kad sam bio jako, to je znači 16-17 godina smo mi nešto drndali tamo, sećam se i na moru i pravi neke parodije i tako. Vidio sam vaše fotografije sa početka 70-ih godina. Traperice naravno, sa širokim nogavicama, košulja, duga kosa, brada. Vi izgledate kao bilo koji bitnik ili hipik tog vremena. Teško mi je zamisliti danas, kad vas vidim kao 70-godišnjaka, ozbiljnog čoveka, da ste tamo negde s početkom 70-ih izgledali kao da ste član postave Black Sabbatha ili Deep Purple. Pazi, taj ovaj pokret je krenuo tako 60-ih godina. Ja sam 68. maturirao i pre toga je to već jako uticalo i na mene, na celu našu generaciju, i to je pokret koji nas oslobodi. Jednostavno se oslobodi. Hipi generacije unela revoluciju. Ona je bila i politizovana, tada se rat u Vijetnamu, sovjetska invazija na Čehoslovačku, jel? 68. pokret studentski po celom svetu, tu smo i aktivno učestvovali. Ja sam rušio Vijetnamski rat, ja sam bio u Americi, ja sam bio u Washingtonu, u 16. streetu, tamo protestovao, dobio batina i zaustavili smo rat u Vijetnamu, čoveče. Zaustavili rat u Vijetnamu. Došao Nixon i zaustavio rat. To sam ja vidio, da svojim očima sam vidio da tada se moglo na demokratski način u Americi pritiskom demokratskim demonstracijama roditelja čije su decu slali u taj vijetnamski rat uspeli da ga zaustave. Tada se još to moglo. Ne znam da li danas može, da tada se moglo. Kada je došao red na jedan drugi rat i kada je moja generacija, kad je vaš sin trebao da ide u rat, tad ste shvatili da je
da to više ne može tako da se uradi. Izlazili ste da demonstrirate na ulice Novog Sada, pokazalo se da je to uzaludno. I da vaš 18-godišnji sin u tom trenutku, Jan, treba uskoro da bude pozvan, vrlo verovatno, i da bude mobilisan za rat. Žao mi je što pravimo ovaj preskok. Preskačemo preko vaših urednika, Stevana Nikšića, Mite Boarova, sa kojima ste pisali u studentskom listu Indeks, ali vi ste sami ovo otvorili sa moći, sa tom tihom moći, moći cveća ili moći sedenja, pobune koje je vaša generacija možda ostvarila 68. Koliko se to pokazalo kao potpuno nedovoljno da zaustavi političke procese ili je bilo neprimereno procesima i promenama koje se dešavali u Jugoslaviji 91. godine? Pa malo sam pričao o tim pritiscima na radiju i sredstva informacija koje su bila u to doba. I recimo, mi smo bili Radio Televizija Novi Sad, naš pokrovitelj je Skupština Vojvodine bila, a nas skidaju iz Skupštine Srbije, to sad dva tela, i onda smo i tamo išli na demonstracije, svašta potpisivali, petice, osnovali ovo nezavisno društvo novinara Vojvodine i pokušavali smo da se borimo. Ja sam bio u jako specifičnoj situaciji, ja sam jedini imao četvoro dece, svi su imali manje. Ja sam jedini imao najstarijeg sina koji je poluslep. Mi smo išli na te demonstracije, ali to je bilo jako strašno u Novom Sadu kad izađe nas 100, 200, 300 na centralni trg u Novom Sadu, a hiljade bacaju cveće na tenkove koji kreću prema Vukovaru. I to kako su nas poskidali iz matice, iz radi, ja sam vidio da su oni suviše jaki. Da se šut sa rogatim ne bode. Nema smisla, da mi ni danas ne mogu. No, ne mogu da uspijem. Jednostavno ne može, ovi su suviše jaki. Suviše su jaki, idu đonom. Nema šanse da se pobede. Jednostavno. Propao bi mi život da sam ostao tamo. Sina bi mi ubili. Morao sam ovdje da begam. Nije to ništa, nikakav kaj. Drugo su bili hipi pokreti, to sve. Tamo se nije toliko đonom išlo. Kao ovde, jednostavno, morao sam da spasem decu. Zato sam otišao. Nije to, nisam ja, rekli ste na početku da sam ja politički, kako ste rekli? Politički emigrant. Nisam ja to, nisam ja nikakav veliki borac. Ja sam kukavica, ja sam jedan strašljiv čovjek koji je video da će mu dete ubiti. Ja sam iz straha pobjegao. Bacili su me na tri puta manju platu, a imam četvoro dece, neće moći da ih izdržavam. Iz straha sam ja pobegao, ali ja sam bio politički. Ajmo, šta se dešava? U roku od nekih nedelju ili dve vama stiže naređenje, nema više hrvatske muzike u programima Radio Novog Sada. To sam rekao. Saznajete da je potpuno ista stvar i u Hrvatskoj, da je tamo rečeno nema više nikakve muzike srpske. Vi dajete ostavku, ili tako? Čovek čije ime nećete da pominjate, gospodin Milan Todorovac, u tom trenutku baca na tri puta manju platu, iako imate četvoro dece. Znači, to je ta situacija. Tako je bilo. Nije tu bilo puno vreme, mesta za manevar. Takva je bila situacija i Bog me je dao da sam se oženio sa mojom ženom, čije je baba Jevrejka, pa smo i tako dobili izraelsko državljanstvo. Pričamo o gospođi Zlati Gusman tada, je li tako? Mlađa od vas 4 godine. Da, vidite, odmah kad je bila ta osma sednica čuvena i jogurt revolucija i kada su došli Kosovari u Novi Sad, sećate se da je to bio putujući cirkus, da su kao jadni Kosovari izmanipulisani na čelu sa onom pevačicom Oliverom išli, pa držali mitinge i to sve. Tada moj kum Mihajlo Lesjak, inženjer koji je vidovit, je rekao: deco, bit će krvi do kolena, moramo bežati. I on, i drugi moj kum, i treći moj najbolji drug kompozitor, Slavko Šuklar, je naš četvorica. Smo 2-3 godine, svako veče sedi, popili smo bure vina, gde bežati, kako bežati. Ja sa 4 dece, muzikolog, žena i profesor jednog drevnog jezika koji više ni ne postoji, a zvao se srpsko-hrvatski. Ko će nas primiti? Žao mi je da sam dočekao taj poslednji moment, da sam bukvalno begao preko granice, da sam otišao samo godinu dana ranije,
drugačije bi mi život bio, drugačije bismo se u Izraelu snašli, jer u Izraelu onda došlo milion sovjetskih jevreja i tako. A, bilo je kako je bilo, Bog me je pogledao, ja sam jako zadovoljan mojim životom, uspeo sam sve, jako sam srećan. Zar vam nije profesor Nikola Hercigonja, vaš profesor, još negde 87. godine rekao da je krenulo, misleći pritom čovjek je partizan ili tako, blizak je bio vrhovima Saveza komunista, znao je o čemu se radi. Sa velikom rezignacijom se dobro sećam tog njegovog, te njegove rečenice, sve je krenulo. On koji se borio sa puškom u ruci protiv fašista je video da je to sve krenulo. Kada izgovorite ovu ocenu, bacali su cveće na tenkove koji su išli u Vukovar. Jel pritom znate i onaj podatak koji potiče od jednog od Tuđmanovih ljudi zaduženih za državnu bezbednost u gradu Vukovaru? Znači, ovo je izveštaj interni hrvatski koji je dostavljen u Zagreb, u kome stoji da je pre intervencije JNA, zvala se ona oslobađanjem ili zauzimanjem, sasvim sve jedno, znači da je pre te intervencije ubijeno više od 100 Srba u Vukovaru samo zato što su Srbi. Znači, nije postojao još uvek nikakav sukob, ali znači državna bezbednost Hrvatske, nove Hrvatske, Hrvatske države, obaveštava Zagreb da je likvidirano više od 100 Srba. Pa bilo je ne samo Vukovar, ja se ne sjećam se baš Vukovar, ali sjećam to Tenje, kako se je zvalo, ono Borovo selo, šta je znam, to ne sjećam se baš dobro, pa kako da nije bilo, bilo je svega toga isceniranog i koje kakvo. Znate što, to su mutna vremena i u tim mutnim vremenima isplivavaju na površinu kerovi rata koje puštaju iz zatvora, koji obavljaju te prljave poslove, razni pljačkaši, razni mafiozi, razni, ne znam ko je tu sve učestvovao u svemu tome. Nije to učestvovao ni hrvatski narod, ni srpski narod, i u hrvatskom i u srpskom narodu, i među muslimanima, svugde ima divnih ljudi, i većina su divni ljudi, ali isplivaju ta sa oproštenjem govna na površinu i unište sve tako. 2. oktobra 1991. Vi uzimate sina za ruku, da, i sa njim krećete preko granice u Mađarsku da izbegnete vojnu obavezu, za koje mi se danas čini da je potpuno neverovatno da bi neko mogao momka koji je u tom trenutku poluslepi, koji je danas tako imao problem sa vidom, koga Izraelci smatraju nesposobnim za vojsku. Znači, nije u pitanju ništa što bi bila vaša interpretacija ovakva ili onakva, koji naša JNA navodno smatra sposobnim za vojsku. Znači, oni idu, ti regruti su išli u vojnu bolnicu, je? Ona je drugarica najbolja. Dan danas mi je drugarica. Je imala to zapovest, jer je, znači, nisu sad civilni zakoni, nego su vojni zakoni, ratni zakoni, kako se to zove. Da, ona je taj lekar koji to pregleda. Ona ne zna onda koga pregleda, ona gleda oko, ne vidi onda koga pregleda i ko je to. Sposobno, tačno. Ako imaš 50% vida na jedno oko, a drugo da nemaš, sposoban za armiju. I tu je meni pao mrak na oči. Će mi ga ubiti. I dobro da sam pobjegao. Kad smo došli u Izrael, posle 2 meseca stigne poziv da ide u Tuzlu. Gde su poginuli ne znam koliko mladih vojnika. Njega bi prvom. Prilikom povlačenja iz Tuzle, to je bilo dogovoreno kao menelovsko povlačenje, ubijeno je 212 vojnika. I oficira, što je bilo strašno verolomno, ali to ništa ne menja na činjenici da je vaš Jan vrlo lako mogao biti u toj koloni koja je napadnuta. Taj dan se i dan danas u Tuzli slavi kao dan oslobođenja Tuzle. Živeli ste i živite još uvek blizu 30 godina, koliko, 28 godina živite u Izraelu. Šta bi se desilo u nekom od naselja u Izraelu ili na palestinskim teritorijama ako bi bila napadnuta iz vatrenog oružja kolona izraelske vojske koja izlazi iz grada? Ma, rat je prljava stvar, kao i politika. Niko tu sad ne zna šta i kako. I ima groznih stvari i sa jedne i sa druge strane. Pa se onda to tumači na stotinu raznih drugih načina. Ja sad radim u Izraelu kao turistički vodič. Meni stižu stotine turista, hodočasnika iz svih krajeva bivše Jugoslavije i emigranti iz Amerike, Evrope, Australije, ja ih sve vodim.
čujem ta razna tumačenja, svako je u pravu, onaj drugi je uvijek u krivu. A to je svugde tako. To je i u Izraelu i to je svugde tako. Ja izgleda da to je u prirodi čovjeka, tako da se Bog stvorio, verovatno da nosimo nešto u sebi.